I kao i svakog jutra, poštovani gledalci, u okviru jutarnjeg programa televizije Trstenik imamo gosta, ovoga puta dragu gošću Jelenu Stojković, članicu Planinarskog smučarskog društva Ljukten iz Trstenika. Jelena, dobro jutro i dobrodošla u naš studio. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali danas. Povod tvog dolaska ovog jutra u jutarnji program jeste odlazak ekspedicije vašeg društva na planinski vrh Ararat. Dakle, učestvovali ste u ovoj ekspediciji od 27. jula do 4. augusta. Zaista jedno neprocenjivo iskustvo i jedan zaista bogati opus u ličnoj biografiji u bavljenju ovim sportom i svakako druženju sa ostalim članima vašeg društva. I kako je bilo ovo iskustvo i naravno šta se sve izdešavalo tih nedelju dana sa ostalim članima društva Ljukten? Pa prvo morat ću da vas ispravim, iako bih ja jako želela da je to samo ekspedicija našeg kluba, našeg društva, pošto je to bio naš san da se za 70 godina popnemo kao klub, ipak sam ovog puta bila samo ja iz kluba, što ne znači da pre mene niko nije bio, bili su i ostali članovi iz Ljuktena, ali moram da naglasim da je ekipa bila međunarodna, koja je učestvovala u ekspediciji. Dakle, pored mene bio je tu još, ne znam da li smo da kažem Trsteničanin, pošto on je dragi član naše grupe, ali član našeg drugog kluba iz Trstenika, iz Pogleda, Senadin Sahtjari, koji je prošle godine bio jedan od najboljih visokogoraca u zemlji. Dakle, pored mene i Senadina iz naših klubova, što je velika sreća i rado za naš grad da ima, da kažem, toliko ljudi koji se bave ovim sportom. Bilo je još i planinara sa juga zemlje, iz Preslapa pre svega, zatim iz Predejana, on je bio naš vođa, Zoran Pavlović, i imali smo još i člana iz Hrvatske, jedan je odustao, i iz Hong Konga, na primjer. Ali moram priznati da Ararat je prosto takva planina da vi tu možete da očekujete planinare iz čitavog sveta, pošto je ne samo vrlo popularan i primamljiv, ali predstavlja i naravno jedno bitno iskustvo u vašoj planinarskoj knjižici. Tako da, eto, neizmjerna mi je čast bila što sam bila pre svega u okviru ove ekipe, što smo ispunili prvi cilj, da se živi i zdravi vratimo, jer je vrlo, da kažem, zahtevna planina, a na kraju prihvatila nas je, pa smo uspeli da stignemo na njenu vrh i da se vratimo. Ali svakako, rekla bih da odlazak na Ararat, naši gledalci verovatno ne znaju, verovatno, pretpostavljam, ne znaju gde je to, u pitanju je sam istok Turske. Ono kako mi zamišljamo Tursku je verovatno Istanbul, Primorje, međutim ovo je nekih 2000 km ka jugu, odnosno jugoistoku, i vazdušnom linijom, tu je u blizini Jermenija i Iran, dakle možete sad da shvatite koliko je to daleko i koliko je to krajnji jugoistok ili čak i istok, nisam baš najbolje gledala kartu, Anadolije, dakle tog nekog azijskog dela Turske koji je nama potpuno, rekla bih, nepoznat. Da. I volila bih da dodam, pitali ste me dok smo privatno razgovarali zašto baš Ararat. Pa pre svega, iako je to bio san našeg kluba i nadam se da će posle mene i ostali članovi, kao što su i pre mene, jel, bili, ja bih ovaj uspon posvetila našem članu koji je pre par godina preminuo, Joca Nikolić, čiji je ovo u stvari san bio, da se on popne zajedno sa svima nama. Ali svakako, pošto smo, rekla bih, možda se toga i sećate, pre mnogo godina ovde je bio član kulturnog leta, odnosno Jefiminih dana, ja mislim, poznati pesnik iz Jermenije, koji je tada toliko sa nekim žarom pričao u stvari o Araratu. Ja sam imala u sebi neku viziju da odem tamo, ali znate, kad čujete neko koji sa takvim žarom priča o toj planini i uopšte zašto je ona bitna za kulturu Jermenije, inače
par kilometara je samo vazdušnom linijom. Možete da vidite sa Ararata Jermeniju, ali Jermenima je zabranjeno zakonom da se popnu na planinu. Tako da, eto, i toga se sećam i to mi je onako ostalo negde da bih zaista volala da kročim. Na kraju oni imaju na grbu svom planinu i Ararat je na Jermenskom, a na Turskom je u stvari Agridagi. Agridagi, da. Tako da, mislim, ovaj pohod ili ekspedicija, kako je planinari zovu, može se sa više aspekata posmatrati, sa psihološkog i sa sociološkog i sa ekonomskog, ne samo sa sportskog, jel, ono što je možda nama najbitnije, ali i psihologija kod svakog penjača, planinara je najbitnija i ona u stvari pola posla završava da bi to bilo uspešno. Naročito ako pričamo o terenu koji je u samom dnu pustinski, gde su temperature možda oko 35 stepeni i više, a gore na vrhu one idu do minus 20. Tako da je to, zašto kažem, poduhvat je i veliki stres predstavlja za ljudski organizam. Tako je, tako je. Kako je izgledalo samo putovanje i odlazak na Ararat? Samo putovanje, pa znate, kad promenite više aerodroma i više prevoznih sredstava, na kraju i konjima smo se prevozili, naše stvari su se, pošto kažem, to je... Zanimljivo je da je taj deo uopšte turistički potpuno neeksploatisan, tako da su, da kažem, Kurdi koji žive, tamo ne žive Turci, nego živi kurdski narod, oni su tek počeli da se bave turizmom i da, ne bih rekla da imaju neku strategiju ali razvoja, ali svakako da učestvuju i da pokušavaju da nama, dušljacima, što turistima, što hobistima, što planinarima, da taj svoj kraj predstave u najboljem nekom, da kažem, ruhu i svetlu. Što je nama bitno, znate, kad odete na neku destinaciju koja nije masovno eksploatisana, onda to još ima neku jaču čar. Ali sam put je bio naporan, sam odlazak tamo, samo peljanje, rekla bih, jer vi prvo odlazite do baznog kampa koji je na 3200, odakle se posle vrši aklimatizacija na visinskom kampu i odmah je naravno promena temperature i sve ostalo. Znači, dole vam je jako vrućina, pustinska onako, pustinski pejzaž, pepeo, ne pepeo, ali prah, pošto je to nekad vulkanska kupa bila ugašena, dakle, sipar i tako dalje, i onda odjednom odlazi tu kameniti predeo, gde na 4900 počinje večiti sneg i led. Sam Ararat, odnosno Agridagi, je na 5137, to je najviši vrh. Neki kažu Evrope, međutim, ipak je to svetski vrh, zato što ipak taj deo pripada Aziji. Ali, kažem, taj završni uspon koji se radi četvrtog dana je prilično naporan, zato što vi bukvalno noću u 12 sati krećete da se penjete, kada se ne vidi, još uvek ne vidite šta vas očekuje, da, i svega 3 kilometara je dug, ali je visinska razlika nekih 1000 metara. Tako da je to jako stresno za organizam. Znači, ako ne pratite upute vodiča, dakle, postoji protokol ponašanja da ne biste dobili visinsku bolest i da ne biste prosto oštetili vaš organizam i tako da bi to bilo uspešno, morate da slušate starijeg, da slušate boljeg, da slušate iskusnijeg. Eto. Koliko ti znači ovo putovanje, da kažem, ili ovaj odlazak na Ararat za, eto, dalje neke pohode i za dalje neke situacije koje želiš da ostvariš sa planinarsko-kosmičarskim društvom Ljubitelja? Pa, puno znači, ja bih rekla, možda će ovo zvučati malo čudnije, meni znači svaki odlazak u prirodu, da li je to u našoj okolini Trstenika koja je, hvala Bogu, bogata stazama, pa vi uvek možete da prošetate, da li je to neka naša neposredna okolina, inostranstvo ili dalje inostranstvo. Veliko iskustvo
kao što rekao, u svakom smislu, u kulturološkom, u sportskom, u psihološkom. Znači, vi svakim tim odlaskom, za mene je ovo najviša visina, inače moram da naglasim da sam ja bila pa možda i najneiskusnija u ekipi, i najmanja, pošto su momci, ja jedina žena sam bila, momci su svi, već imaju ubeležene i vrhove do 6000 metara, tako da hvala im, dosta su mi pomogli svojim savetima. Za mene je naravno jedna stepenica više, obogatila sam neku ličnu planjersku knjižicu, nego, znate, na takvim putovanjima vi prosto srećete različite kulture, različite ljude, možda i to u stvari naša najveća prednost, što u nekom trenutku shvatimo da nismo sami u svemiru, ovom našem ili ovom našem svetu, i prosto onda shvatite da ste u stvari slobodni, a da je sloboda nešto što je možda i najbitnije, sloboda da putujete, da saznajete nešto novo, da skupljate iskustva, jer na kraju od iskustava se i živi. Živi, da. Tako da ovo je, eto, jedan poziv svim gledaocima da se pridruže ovom sportu, bez obzira u kom klubu, bez obzira da li je to klub ili je to nešto onako samo inicijativno, lično, imate priliku da u svakom smislu razvijate i da napredujete. Tako da, dragi gledalci, dobrodošli ste da jednog dana i vi dođete na Ararat. Ali pre toga da upoznamo Trstenik, da upoznamo okolinu, da upoznamo Srbiju i, da kažem, naše najbliže okruženje. Šta je ono što te očekuje u narednom periodu i u nastavku ove kalendarske godine? Mislim da mi kao klub imamo, evo, morala bih da se podsjetim, imamo jednu akciju koja se dešava već sada krajem leta u Crnoj Gori na Prokletijama. Imaće tu vjerovatno još neke visokogorske akcije. Za te neke interkontinentalne ili daleka putovanja, mislim, što se mene tiče, da sam završila za ovu godinu, tu je sledeće leto, što ne znači da naši članovi neće ići negde dalje tokom zime, tu je Afrika, tu je Južna Amerika, ali mislim da ću morati da napravim pauzu, pošto je ovo bilo vrlo iscrpno za mene, za moj organizam i rekla bih možda i sasvim dovoljno ovaj put, tako da, eto. Jelena, hvala ti na dolasku u jutarnji program televizije Trstenik ovog jutra i zaista drago nam je da smo to jedno zaista neprocenjivo iskustvo podelili sa našim dragim gledaocima i nekako približili kako izgleda sama ekspedicija na Ararat i kako si predstavila kako sam ovaj planinski vrh izgleda. Nadam se da ste uživali i da sam vam pomogla da steknete neku sliku uopšte kako to izgleda, uopšte šta znači planinarenje, možda bi nam trebalo više da pričamo, ali nekom drugom prilikom. Upravo tako. Hvala još jednom.